Svako dobro iz Zagreba. Video sam da kuhar Toni Radić koristi fruktozu za šejkove, pa me zanima da li je štetna. Pa, fruktoza jeste prost šećer. Najbolje kad se koristi složeni šećer. Tako da... Ja više preporučujem da se koristi... Mislim, nema potrebe... Šejk praviš od namirnica svežih koje imaš pri ruci, to je najbolje. Sad imaju ovi lenjivci koji hoće da imaju šejk u prahu, pa da ubaci jednu kaščicu u neko voće i da izmiksa. Onda se dodaju svakakve stvari. Po meni najbolji zaslađivač koji je prirodni je stevija. Ona nema neki ukus, ali ljudi neće da zaslađuju zato da im bude slatko, nego hoće da se hraneš belim šećerom. Beli šećer je kao droga, izaziva zavisnost.